okrenem do njive. Vršamo neki kukuruz, nešto, vidjet ćete. Eto. Malar je tek upaljen, tako da. Malo zavratio ranije gas. Zbog toga što držim telefon u ruci. Tako da, isto da kažem, kritikovali ste me šaltanje, znači kako sam šaltao iz druge u treću, a kočim, pa ljudi, idem uzbrdo, a ako zaglavi menjač, hoće ga posle odgledivati. Trebao sam ovako, vidite, op, ko da ja to ne znam da uradim, evo vidite, i jednostavno je, ali moram da zakočim kad idem uzbrdo. Evo tamo je naš kukuruc, to je onih 80 ari što smo radili. Sad ću ovdje da sačekam. To je onaj kukuruc, to. Sad ćemo idemo da obiđemo. Dok čekam, sad će dođe majstor Širo koji bere ovaj kukuruc. To je taj kukuruc gdje smo frezirali i tanjirali, to jest tanjirali pa frezirali. Sad ćemo da vidimo, njega je mučila poplava, zezala. Sad ćemo da vidimo kakav je. Zreo je dobro, evo vidite. Oborio je dole kukuruze. Da vidimo šta kaže. Ovo ćemo da vršemo u zrnu. Moram sam negdje u klipu rekao beremo, ali htio sam da kažem da vršemo, ne znam sad. Razmišljamo tom. Evo ga. Jednom rukom, pa je teško. Evo vidite. I nije tako loš, s obzirom da je ovdje. S obzirom da je da ga je poplava zezala, pravila probleme velike ovdje. Tako da evo vidite kako to izgleda sad. Bilo je problematično i nicanje nejednako. Ali nadamo se da će biti kako treba. Evo kao što vidite, pronašao sam jednu oblast ovdje gdje da kažem tako nema kukuruza, je rupa, tako da ima posljedica lošeg nicanja i dalje tu. Međutim, pala je kiša posle sejačenja pa je napravila tvrdu pokoricu. Evo vidite, na uratinama je loši kukuruz, ali nema veze, bit će nešto manji prinos, ali eto, šta da radimo. Ljudi, kao što vidite, evo majstor Čire sa John Deere-om. Malo sad problematično sa granama, ali prošao je dobro nekako. I evo Čiro ulazi sa mašinom, kao što znate već, njegov John Deere 955 kombajn. Sad ćemo da vidimo kako će da ide. Počinjemo, ljudi. Kao što vidite, eno tate sa novim traktorom. Razmenili smo se, očeo je po prikolicu. Da nema kukuruza.
ovaj John Deere stvarno jede, nema šta. Evo vidite. Iza njega ništa nema. Stvarno prava mašina. Moj omiljeni kombajner. Zoran Ćiro. Tati. Nije ga video. Tata gleda ako neki ima da je pao. Kuruz. Kad oremo? Reć mamu. Pa za par dana čim završimo je onaj vršak što je ostao je. Znači, ljudi, malo smo zakasnili sa vršajem, ali dobro. Pa dobro, ovdje je poplava odradila svoje. Vrskanje je bilo uspjelo fantastično, sve je dobro bilo, međutim ušla voda, voda je bila skoro metar, pokrila kukuruze. Ali opet, dobro je opet. Opet će biti jedno možda 6 tona po hektaru, tako. Pa dobro. Sada se radi. Vidjet ćemo već što kaže. Ne znamo još. Ljudi, danas je 5. decembar, mi tek sad vršemo kukuruz, ali šta da se radi. Takvi su uslovi bili. Dobro je opet da možemo da sklonimo ikako. S obzirom da je ovaj bila i poplava i loše nicanje i sve pratilo ove godine kako ne treba.
kao što vidite, kombajn jede malu djecu. Ode na kipovanje. Kao što vidite dole. Evo, vršemo. To jest, izvršujemo, kako se kaže, izvršalice. To jest iz kombajna. Komentarišu ovaj, kakav je kukuruz. Za vlagu. Sad ćemo da vidimo. To je to. Kao što vidite, trava je po kukuruzu.
sate na kombajnu, kao što vidite. Evo najgori deo njive, sam korov. Vidite, sipamo u pokretu. Izgleda zrno. Onako solidno. Idem kući da vozim kukuruz, tako da neću više snimati, ne bude ovo klipa i pozdrav.